Nova vlada, krajem meseca, tako nam je najavio predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Mi pitamo zašto tek sada i zavisi li početak rada ovakve jedne institucije u stvari od odluke jednog čoveka. Danas među nama analitičar Dejan Vuk-Stanković i moj kolega novinar Slobodan Stupar. Dobar dan. Dobar dan. I hvala vam puno što ste nam došli u među nama. E sada ovo zaista jeste misterija s obzirom posebno gospodine Stankoviću na rezultat koji je postignut na izborima 21. juna. Dakle, ne bi se reklo da je ovo vlada koju je teško sastaviti, ne postoji nikakva neizvesnost oko većine, nema problema te vrste. Zašto se ovoliko čeka? Pa pretpostavljam da je to utisak što ste vi rekli koji se nameće imajući u vidu izborni rezultat kog sam ja shvatio u vašem uvodu, ali čini mi se da je ključni akter političke scene, u ovom slučaju predsednik Vučić, postavio tri razloga zbog čega je uzeo da koristi zakonski rok za sastavljanje vlade, a nije uradio ono što je nalagao izborni rezultat. Prvo, imam utisak da je krenuo u tu svoju misiju u Ameriku i podredio je na neki način pitanje sastavljanja vlade tom svom putu u Ameriku, pripremajući ga i želeći da taj put istakne kao neku vrstu državnog prioriteta. Druga stvar... A šta nam kažete, da nije mogla vlada da se sastavi u julu, na primer, pa da se onda tokom augusta i početkom septembra sprema Amerika? Za mene neočekivano se pojavilo pitanje da li koncentraciona vlada ili koalicijona vlada. To je ubačeno kao dilema maltene u prvoj nedelji posle izbora. Ja moram da priznam da meni ta logika nije bila najjasnija. Ja da se pitam, ja bi vladu napravio 7 dana posle izbora, jer je postala jasna većina. I napravio bi je isključivo od liste koja je imala 189 poslanika. Koja ima apsolutnu većinu. Ali pošto se ja ne pitam, ja pokušavam da razumem razloge zbog čega neko drugi vladu pokušava da formira na drugi način. Dakle, imam utisak da je druga stvar koja je tu bila koncepcijska. Dakle, da li hoće da prave koncentracionu vladu, koalicijoni partneri, dakle, da se proširi spisak koalicijonih partnera ili ne, to je... Ali šta tipujete danas? Šta mislite, šta će nas dočekati sada kada istekne tih obaveznih 90 dana? A zašto je to kod mene? Mogu ja vama da postavim kontrapitanje? Pa ne baš jer ste kod mene u emisiji, ali vas smo i pozvali zato što ste upućeni ovde. Dakle, šta mislite, šta će biti to Vučićevo rešenje za vlade? Ja mislim da će rešenje ipak biti koalicija na vlade. SPS-a iz SNS-a uz... ajde da kažem, redistribuciju moći unutar vlade. Dakle, SPS neće politički toliko vredeti koliko je vredeo u prethodnom sazivu, dobit će, čini mi se, manje ministarstava. I treći razlog zbog čega je odlaganje, ja mislim da su unutar partijski odnosi u SNS-u. Dakle, tu treba očigledno repozicionirati neka mesta u hijerarhiji moći u partiji, što nije nelegitimno. A čitav taj proces, bez obzira na to što bi politička... logika nalagala da je vlada već formirana, nije sam po sebi sporan, zato što rok za formiranje vlade, barem onaj zakonski, je do novembra meseca. Ne, zakon nije prekršen i niko to i ne tvrdi, nego se prosto pitamo zašto u ovako turbulentnim okolnostima ta vlada ne postoje. Sad bih volela da mi vi kažete vaše mišljenje o ovome, upravo što nam je sada gospodin Stanković pomenuo, a i sam predsjednik je najavio tu mogućnost koncentracione vlade, najavivši nakon ovako stabilne skupštinske većine i mogućnost prevremenih izbora. Pa je rekao, znači to je jedna ideja i da kažemo za godinu i po dana vanredni parlamentarni izbori. Kako gledate na to i zašto bi se uopšte išlo na vanredne izbore, a da ova vlada nije ni napravljena? To je pitanje za Vučića. Pitanje je Vučiću zašto praviš ovaj cirkus, zašto izigravaš sad ćemo da pravimo neku vladu, kad si ti apsolutista. On lično misli da je on prosvećeni apsolutista. Ali nije. Nažalost, u emotivnom smislu nije prebacio 16 godina, a u intelektualnom nije dorastao onome što treba jednom apsolutisti. Drugo, ekipa oko njega mora da bude daleko inteligentnije, daleko obrazovanija, da bi on mogao da bude prosvećeni apsolutista. Tako da je ovo, kako da vam kažem, zamajavanje. Dakle, ljuštura je ostala od države. Ali sa kojom svrhom? Čemu služi to zamajavanje? Parlament je fikcija. Imate jednostranački parlament. To više nije demokratija. Ubili smo ono što smo napravili 2000. godine. Vlada je produžena Ranka Vučića. Ko u Brozovo vreme? Ko je bio predsjednik vlade u Titovo vreme? Dajte, ljudi.
Da nam govorite da je nebitno da li postoji vlada. Apsolutno. Brnabićka je, ja sam to govorio par puta, Fata Morgana. To je Fata Morgana, to ne postoji. Odakle je to dovedeno, kako je dovoljno, kako će otići? Vidim, vozila se njena žena ili njena devojka, nemam pojma, nekim brodom bije i tako dalje i tako dalje. Pa, ja sam slobodnog shvatanja i slobodno govorim, jer sam slobodan čovjek. Mislim da je reč o jednom banditskoj organizaciji koja je ukrala državu. I mi ćemo imati veliki problem kada ovo sve bude propadalo. Kako vi tumačite najavu prevremenih izbora? Zašto bi postojala potreba da se uopšte tako nešto i najavljuje pre same vlade? Pa to je dobro pitanje. Ja mislim da bi eventualno to bilo moguće protumačiti u kontekstu sledećeg. Dakle, ovoj vladi treba oročiti mandat, dati joj određene zadatke koje treba konkretno da izvrši, a onda iz razloga pojačavanja šansi da dobijete predsjedničke i gradske izbore, onda treba spojiti sve te izbore odjednom i odigrati na ono što se ispostavilo da je sigurna karta u srpskoj politici u poslednjih 10 godina, to je na harizmu lidera stranke Aleksandra Vučića. Pa se onda vas dvojica slažete oko toga da ne postoje tu druge ličnosti. Pa postoje druge ličnosti, samo što... Sam Aleksandar Vučić je najavljivao već nekoliko puta da će odstupiti sa mesta predsjednika stranke. Ali vi to očekujete da će se desiti? Ja to ne mogu, nemam kristalnu kuglu da to znam. Ne verujem u takvu jednu mogućnost, zato što za formiranje Vučićevog naslednika ipak treba da vi danas u javnosti prepoznajete nekoga ko bi mogao da približno zameni Vučića po uticaju na biračko telo Srpske napredne stranke koji ima Vučić. Jel ga vi prepoznajete? Ja ga ne prepoznajem. Zato mi se čini da to nije toliko realna opcija, barem ne u nekom periodu koji sledi. Da li će se tako nešto dogoditi ili ne, ja to ne znam. Kažem vam, nemam kristalnu kuglu i nisam Aleksandar Vučić. Ali kada gledam ovako s polja stvari, ne vidim ni jednu ličnost u Srpskoj naprednoj stranci koja bi mogla da ostvari tu vrstu uticaja na javno mnjenje koju u ovom trenutku ima Aleksandar Vučić, a kao što svi znamo, uticaj na javno mnjenje je ključan za političku moć u demokratskom poredku, barem u onom poredku u kome se ne izbori. Pa ja govorim o uticaju javno mnjenje. Što se tiče rezultata, o rezultatima možemo da diskutujemo različitim. Vučićevi politički rezultati su odlični, on je dobio sve izbore. Hajde da pričamo o tome zbog čega i koji bi ti eventualni razlozi za odlaganje mogli biti. Evo, gospodin Stanković nam je delimično i rekao da je ovo sve... Pazite, ja ih ne znam. Ne, samo ću izneti jednu od vaše tri teorije koje ste na početku izneli, a to je da se odložilo to sve za vreme nakon ovih komplikovanih političkih sastanaka. E sada, da li mislite da sastav vlade, konkretno to, da li će socijalisti dobiti ponovo resor energetike ili će Marko Đurić ići na mesto Ivice Dačića u Ministarstvu spoljnih poslova. Da li to sve zavisi od rezultata ovih razgovora? Što u Vašingtonu, što u Briselu, što sa ruskom stranom? Možda donekle. Ako je odnos sa Rusijom pokvaren na bilo koji način, a mislim da jeste, jer portparolka Putinova ne bi smela da napravi, čak i da je pijana, apsolutno onakav gaf. Da. To što se posle toga Putin navodno izvinjavao, to nema blage veze. Ona fraza koju je ona upotrebila je tipična ruska fraza, ja je ne bi sad govorio jer je previše bezobrazna, što kažu. On mu je rekao da je niko i ništa i da se to vidi na onoj stolici kad sedi ispred Trumpa. To je u prevodu, jednom finom prevodu i tako dalje. Što govori o tome što si otišao tamo, znači njegov si. Znači oni su te postavili na vlasti i njih će da slušaš. A nećeš sa mnom više, jel? Otprilike je to. Da, zašto neko mora da se sluša? Zašto svi sastanci se podrazumevaju kao slušanje? Mali, ukoliko nije saveznik nekom velikom, doći će između dva velika i prebiće ga obojica. Zašto? Veliki neće da se tuku među sobom. Što hoćete da nam kažete da je naš mali sada odabrao stranu? Pa još nije. Još nije, on igra na 3-4 stolice, ali dobit ćemo mi batina, Boga mi i on. Morate se opredeliti, ako ste mali, ima vas, koliko vas ima? 7 miliona. Pa to je predgrađe Njujorka, to je predgrađe... Moskve.
toliko ljudi ujutru ide na posao u Londonu. Da, ali hajde da mi vi kažete vaše mišljenje. Da li će sastav vlade zavisiti konkretno, evo nabrojala sam par ovih nekih imena, od rezultata ovih razgovora? Da li ćemo po tome moći da pročitamo kako zaista mi mali, a da ne mislimo na Sinišu Malog, smo se sada pozicionirali među tim velikima? Ne. Ja mislim da će to zavisiti od toga kakvu reputaciju imaju u očima ključnog aktera političkog sistema u Srbiji. A što se tiče toga da li strane ambasade navodno imaju i zaslanike među ministrima, ja pretpostavljam da strane ambasade imaju kontakte sa nekim ministrima i neki ministri su bliži politički istoku, neki zapadu, i u tom kontekstu možete možda govoriti o tako nečem, osim možda u slučaju Nenada Popovića, koji ima svoj biznis u Rusiji, pa onda samim tim, pošto ima svoj veliki razgranat biznis u Rusiji, koji je povezan sa ruskom državom, on može da služi kao neko ko, ajde da kažemo, ima tu tapiju da kaže da ima ruski kontakte sa Rusima bliže nego uobičajeno ministri. A SPS? Isto važi. Pa ne bi baš ja rekao da SPS je verovatno po biračkom telu svom naklonjenije toj ruskoj strani nego što je zapadnoj strani, mada je SPS politički gledano učestvovao i u vladi koja je imala evroreformsku dimenziju. To je bila ona Cvetkovićeva vlada, šta više, on je dao veštačko disanje toj vladi koja je trajala 4 godine. Dakle, SPS može da bude i proruski i proevropski u zavisnosti od toga šta su njegovi konkretni interesi. Ne zaboravite da su oni učestvovali sa konzervativcima u vladi kao podrška manjinskoj vladi Vojislava Koštunice 2003. Dakle, SPS je negde izgubio tu ideološku substancu i čini mi se da je više neka vrsta novinarske spekulacije da je to navodno proruska stranka. Siguran sam da nekih ljudi su dobra kopča kao što je Bajatović, kao što je Antić sa ruskim partnerima u oblasti energetike. Ali očekujete da ćemo ih i dalje gledati u tom sektoru? Pa to zavisi zaista od dogovora te dve partije. Kažem, još uvijek je otvorena ta opcija da bude i koncentraciona vlada. Zaista, hajmo na vašu treću teoriju, a to su ta unutar stranačka previranja, ako sam vas dobro citirala. Ne, preraspodele uticaja. Preraspodele, dobro. Na šta ste mislili tu? Očigledno je da neki ljudi posle boravka na pozicijama verovatno moraju malo da se odmore od vlasti. Sad vi nama to kada Vuče kažete, na šta mislite? Pa ja ne znam, ja nisam kadrovik tamo, pa ne mogu da vam kažem ko je. A i da jesam, verovatno vam ne bih rekao. Aha, znači govorite nam tako načelno, neki ljudi bi morali da se odmore. Pa pazite, ja reinterpretiram ono što sam čuo u javnosti. Ja nemam nikakve dodatne informacije koje sad sakrivam od vas. Ja vidim da se tu okleva. Znate da slovite za čoveka koji i tekako je dobro informisan po pitanjima Srpske napredne stranke. Slušajte, ja više ukrštam podatke iz javnosti nego što sam teoretičar zavera i još manje skuplja čabrova. Tako da ja ne volim te verzije. Ja više volim da analiziram ono što se objavi. Čak s ciljem da to bude i netačno što se objavi i da analiziramo koje posledice može da ima to što to ima. Ja ne volim te... Ja uopšte ovu diskusiju, mislim, nemojte me pogrešno shvatiti, ja volim da vidim sastav vlade pa da analiziramo kad vidimo sastav vlade. Pa nikako da ga vidimo. Evo, čekat ćemo ga izgleda puna 3 meseca. Ja sam rekao da se ja pitam, ja bih napravio vladu posle onakvog rezultata za 5 dana. Da. Postoje ti abrovi, evo, da se nadovežem ponovo na vas, da ćemo i Jorgovanku Tabaković, sadašnju guvernerku Narodne banke, gledati kao jednog od članova vlade Srbije, i takođe ti abrovi kažu da neki nisu zadovoljni time što je ona toliko decidna po pitanju držanja kursa evra. Ili imate vi neke abrove koje biste podelili sa nama? Mi fingiramo demokratiju, fingiramo višestranački sistem, fingiramo čak i SNS kao partiju. Nije to partija, to je pokret jedan vođa i svi ostali za njim. Nema tu ni filozofije, ni logike, bilo čega. Za vladu sam rekao, on tempira priču preko medija koje drži sve. Da bi se mi zabavljamo da imamo neki život politički. Mi ne imamo politički život. Ovde jedan čovjek vlada, njegov brat i ekipa. I to je to. Imate, on drži banku, Narodnu banku, on drži sve glavne poslove, on drži apsolutno sve. I o čemu mi sad ovde pričamo? O Aleksandru Vučiću koji razmišlja da li da pravi vladu. Lepo je kolega rekao, možda napravi za 5 minuta. Ali on neće. Zašto? Želi da vide kako se svađaju u njegovoj stranci oko toga ko će kome da podmetne nogu, pa onda dođe na njegovo mjesto da bude ministar. On voli to trvenje iznutra. On to zove dinamikom
u stranačkom životu. Ali neko bi rekao da je jedno društvo možda oštećeno na neki način ako ima samo jednu instituciju, a to je trenutno institucija predsjednika. Imamo Skupštinu koja je imala svega jedan radni dan, odnosno samo konstituisanje. Ali pazite, mi smo društvo koje ima strukturnu anomaliju u ustavnom sistemu. A to je da smo mi zadržali još uvek da biramo predsjednika neposrednim putem. Dakle, da to bude čovjek koji ima najviše glasova u narodu, a da istovremeno ovlašćenja budu preneta, ona suštinska ovlašćenja za upravljanje državom premijeru koga bira Skupština. I on svakodnevno krši ustav. I sad, pazite, imamo isto tako... Pa šta smo da imali u Vašingtonu? Pa ne, ne. Predsjednika koji je radio mimo svojih ovlašćenja. Ma ne, ali predsjednik je neko ko po ustavu predstavlja zemlju. Tako da on ima političke ovlašćenja. Ima ovlašćenja. Pa nije taj ugovor, nije to izgleda pravno obavezujući. Kao Milošević, dobio je uverenje od sinoda. Čekajte, ovo mi je zanimljivo. Od sinoda i to je to. Kažete, nije taj dogovor pravno obavezujući? Pa ne, taj dogovor je politički obavezujući. On nema formu međudržavnog ugovora, jer neće biti ratifikovan ni u američkim predstavničkim telima, ni u našim predstavničkim telima. Koliko sam ja uspeo shvatiti. Ili je politički obavezujući samo ako Trump ostane predsjednik? Obavezujući je verovatno i šire. Ako Trump pobedi, bit će i obavezujući. A ako pobedi ovaj drugi... Nego vi mi niste uspeli da mi odgovorite na pitanje, je li to nama danas važno? Dakle, je li ovoj Srbiji to važno? Uopšte nije važno, apsolutno nije važno. Ovo je sve fingiranje. Troši nam vreme, kako se to kaže, spinuje. I sad mi se kaže, ko će biti čovječ, dođi ti objasnim, ovde nema, kakva vlada... Kakvi bakrači, kakvi ministri. Ma ne, čekajte, za sve se pita imate, jedan imate, čovjek. Pa dobro, I tu ja razumem, je čitav problem. Pazite, ja razumem vašu retoričku... Ne, pazite, ja razumem vašu retoričku figuru kao neku vrstu preterivanja i želje da se kritikuje određena praksa u politici. Meni je to potpuno jasno. Ali ono što bih hteo da dodam ovde, ipak ti ljudi koji dobiju ministarska zaduženja, oni imaju tekako operativne poslove. Sve ih znam pojedinačno. I znam koji su karakteri i koje su sposobnosti. Pa to pustite karaktere. To su podanici. Da, ali neko je morao, izvinite gospodine Stupar, ali neko je morao... Vođa ima svoje podanike, to su ministri. O čemu mi onda govorimo? A šta su bili oni prethodni ministri? Isto tako podanici ili su bili feudalci? Bili su manje podanici. A čekajte, ili su bili feudalci ili su bili isto tako podanici? Pod Žinđićem i pod Koštunicom ne, pod Brozom. Meni je jako žao što moram sada da prekinem ovu vašu zanimljivu raspravu. Ali nemamo više vremena. Puno vam hvala što ste prekinuli među nama. Da, i mislim da će prosto zakon će nas naterati da uskoro imamo priliku da pričamo o konkretnoj vladi. Nemoj to zakon. Biće pre vlade, biće pre zakona. Mislite da će biti pre zakona? Ako je zakon, onda nema šanse. Toliko znam. E, ajde nešto da ste mi rekli. Hvala vam najljepše što ste bili danas naši gosti.